Ćao ljudi, evo jedan kratak osvrt na moment kada se osjećate zaglavljeno, odnosno kada mislite da vam ništa ne ide, odnosno kada se stalno nalazite u nekim problemima. Jedna vrlo važna stvar koju mogu da kažem da je istina koju ja spoznajem, a jeste da vi nikada niste zaglavljeni, odnosno da mi nikada nismo zaglavljeni. Koliko god da nam se čini da, da smo ono tipa u nekom kanalu i da nema ni gore, ni dole, ni napred, ni nazad, to je jednostavno samo iluzija našeg uma. Mi to mislimo. To je jednostavno misao koju mi mislimo. E sad to naravno kada kažete tako nekoj osobi koja se nalazi u takvom stanju ili situaciji, neće puno značiti. Ali sad ću da objasnim i neku drugu stvar. Učitelj Ho'oponopona Hugh Len kaže sledeću situaciju, kaže sledeću rečenicu. Da li ste primetili da svaki put kada imate neki problem, vi ste tu. Vi ste tu. Znači, vi ste tu, vezani ste za taj problem. Imate nešto zajedničko sa tim problemom. Da nemate zajedničko sa tim problemom, vi ne biste bili tu. E sad, do vaše percepcije kako ćete vi posmatrati taj problem. Ja razumem da su mnogi ljude učili kroz život, kao što su i mene, da su problemi nešto jako strašno i da je to nešto ono što lomi život, što jednostavno nije dobro, što je pokazatelj da ništa ne ide i tako dalje. A kako ja danas gledam probleme? Vidite ovako, probleme kako god da gledate, oni neće nestati. To je jedna jako važna istina koju trebate prihvatiti. To jest, ne da prihvatite, nego da je bukvalno postanete svesni. Na kom god stepenu svesti i probuđen čovjek ima probleme. Znači, to što mi danas nazivamo probleme, izazovne situacije, neprijatne situacije, dakle, to neće nestati iz vašeg života. To morate da shvatite. Sve prakse koje vam garantuju da će nestati problemi, to su, ima jedna reč koju bi upotrebila, ali neću. Znači, to su gluposti. Suština je kako ćete vi da se postavite u odnosu na taj problem. Da li ćete se uplitati u taj problem u smislu da ćete samo pričati i samo vrteti tu jednu te istu misao koju vaš um vama nameće, ili ćete preduzeti nešto povodom toga? Jako važno je da shvatite da svaki put kad imate problem, postoji nešto u vama, znači da li je to u Ho'oponoponu mi nazivamo to sećanjima, da li je to neka emocija, da li je to brdo emocija, da li je to neka trauma, da li je to neka misao, neka slika, neki program, ko zna šta je, ne moramo mi ni znati šta je to. Mi to sve što imenujemo, više se igramo sa tim jer mi zaista ne znamo šta je to. Dakle, postoji nešto u nama što nas veže za taj problem, što dovodi taj problem u naše iskustvo. Šta mi treba da radimo? Pa treba da se bavimo time što je u nama. Ali pored toga što se bavimo time što je u nama, to je neki energetski, duhovni, nevidljivi deo. Mi treba i u fizičkom svetu da istupimo i preduzmemo neku akciju. Zašto je važno da mi preduzmemo tu akciju? I zašto je važno da prvo u energetskom smislu to očistimo, otpustimo? Neću se sad vraćati, nadam se da ste gledali moje ranije videe. Dakle, problem prvo nastaje u nevidljivom energetskom svetu. Tamo je prvo problem. Dakle, prvo su nastale ta nagomilana sećanja, nagomilane emocije, nagomilani naboji. I to je ono što mi treba da otpustimo. Kad to otpustimo, vrlo je važno da počnemo da živimo fizički život. To je onaj balans o kome se priča. Balans duhovnog života i fizičkog života.
Dakle, ne možemo da uronimo u duhovnost i da živimo samo u tom nevidljivom svetu, jer onda ne živimo život na zemlji. Prosto neophodno je da se pokrenemo u fizičkom svetu i da uradimo bilo šta što mi u tom trenutku možemo. Dakle, nije zapravo ni toliko bitno šta ćete vi da uradite. Bitno je da se pokrenete. To je momenat. To je, dakle, taj vaš fizički pokret. To je momenat koji počinje da rešava situaciju. Recimo, neko želi da nađe partnera i sada radi sve ove prakse i radi prakse i radi prakse. Ali ono što je bitno jeste da vi ako sedite, recimo, u vašoj sobi i ne idete napolje nedelju dana, 7 dana, nigde ne idete. U stvari nikad nigde ne idete, osim što idete možda na posao, možda ni ne idete ni na posao. Pa vrlo je verovatno da koliko god vi da radite te prakse, taj neko neće doći. Ne kažem. Ovo su sad ekstremni slučajevi i zato se za njih ljudi se hvataju za te slamke. Jeste, moguće je da će doći poštar, da će pozvoniti na vrata i da kad vi otvorite shvatite da on muškarac ono, vašeg života. Jeste, postoji ta mogućnost da će se to desiti. Postoji mogućnost da ćete poručiti neki proizvod i da će doći onaj kurir i da će pozvoniti i da će ono, vas spasiti. Postoji mogućnost da... Ali opet, evo ovde ćete morati nešto da uradite. Postoji mogućnost da ćete pozvati vodoinstalatera da vam popravi nešto i da ćete shvatiti da to je taj... Nije sad ni bitno. Suština je nešto uradite, nešto preduzmite u fizičkom svetu. Ne u smislu da idete da tražite sad tako svećom tog muškarca, nego prosto uradite jednu malu stvar koja će biti korak ka tom nekom cilju, nečemu što želite da postignete. I naravno, pre toga duhovni rad. Vraćamo se opet na Ho'oponopono, sećanja i problem. Recimo, primetili ste da kada ljudi dolaze da izjave saučešće, dolaze na sahranu recimo, i govore ljudima žao mi je. Zašto oni govore žao mi je? Znate da kaže neko recimo, ko nije uopšte ni poznavao nekog tog, dođe recimo čisto iz neke kurtoazije ili prosto je to nečiji roditelj i tako dalje, nebitno je, i dođe i kaže žao mi je. Zašto taj neko prosto nema veze sa tim čovekom, a govori žao mi je? Zato što podsvesno mi svi znamo da ako je to došlo u naše iskustvo, postoji nešto u nama što to dovodi u naše iskustvo. Zamislite kako je to predivno i kako mi nesvesno čistimo. Mi nesvesno čistimo i govorimo žao mi je. Jer smo svesni da postoji u nama nešto što treba otpustiti. Vraćam se opet na onu rečenicu Hugh Lena. Da li ste primetili da kada god imate neki problem, vi ste tu? Vi ste tu, ali vi ste tu sa razlogom. Vi niste tu zato što taj problem treba da vas satre, već zato što vi treba da otpustite, odnosno prevaziđete to nešto. E sad, još jedna važna stvar koja se tiče tih praksi koje vam garantuju da vi nikad nećete imati problem. Što više budete čistili, zaista kroz neko vrijeme, znači to ne može biti zapravo u početku. U početku će vam se možda čak i povećavati broj problema, ali samo zato što taj potisnuti sadržaj mora da izađe. Ali kad dostignete neko stabilno stanje svesti, vi ćete zaista imati manje problema. Ali imam ja i super objašnjenje za to. Ne zato što vi ćete imati manje problema, ne zato što ste vi sada ušli u neki svet gde nema problema. To je totalna glupost. Znači, to kad vam neko bude pričao, zaobiđite ga. Zaobiđite ga. Ne zato što postoji svet bez problema, nego zato što više čistite, nema više toga u vama što bi vas vezalo za probleme.
pa samim tim nemate tu potrebu za problemima. Ali to ne znači, jako je to važno da shvatite, jer ovo vam donosi lakoću života. Ovo je moment koji donosi lakoću života. Jednostavno, vi samo treba budete, a problemi će dolaziti i odlaziti. I vi ne treba da se bavite time da li ćete vi imati probleme u budućnosti ili nećete imati probleme. Još jedan važan moment, ljudi koji misle da su zaglavljeni. Znači, mi se rađamo u ogromnom obilju svega. Znači, mi se rađamo u ogromnom obilju. Kroz život mi stvaramo ta ograničenja koja nas odvajaju od tog obilja. I onda kad neko kaže, sad ćemo mi da stvorimo obilje, sad ćemo mi da privučemo obilje. Ne trebamo mi ništa da privučemo. To obilje je tu oko nas, ono nije nestalo, ono na nas prati ceo život. Ono što mi treba da radimo jeste da sklonimo ta ograničenja, da rastvorimo ograničenja koje se nalaze između nas i obilja. Koje su to ograničenja? Mogu biti razna, mi to ne znamo šta je to u nama. Šta je to, opet pitanje, šta je to u nama? Pa ja sad nemam dovoljno novca. Šta je to u meni? Pa ja sada nemam posao. Šta je to u meni? Pa ja nemam sada para da platim ovaj račun. Time se bavite. Time se bavite. Rastvarajte to šta je u vama. To neminovno mora dovesti do promene u fizičkom svetu. Ali, bez obzira što mi znamo da će to dovesti do promene u fizičkom svetu, mi treba da živimo i taj fizički svet. Jer smo mi ovde u konačnici došli da živimo taj fizički život. Dakle, duša nije ovde došla da bude duša, kao što je negde gore. Duša je ovde došla da iskusi ljudski život. A da bi iskusila ljudski život, pa prosto morate da iskoračite u fizičkom svetu i da ga živite. To je to. Za kraj da poručim, nikada niste zaglavljeni. To je samo misao. Misao koju mislite. Probajte da uradite sledeću stvar. Razmislite ko biste vi bili kada ne biste mislili tu misao, kada ne biste imali tu misao. To je prvo pitanje. I drugo pitanje, kakav bi vaš život bio kada ne biste mislili tu misao. Jako zanimljiva vežba i vidjet ćete da će vam dati, da će vas pokrenuti. Eto, ljubim vas i grlim i čujemo se drugom prilikom.